Dobro jutro, ili više dobar dan s obzirom da je 11 sati. Ne, nisam tek sad ustala, ustala sam još u 8 i svašta nešto uradila za početak ovog dana. I ovako, zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Iskreno vam kažem, već sam sinoć snimila intro za ovaj video, ali sam toliko bila umorna da mi se jezik isprepletao, znači nemoguće, i ni nešto nije ličilo, tako da sam odlučila da snimim ponovo jer sam bila jako, jako umorna. Kako se kaže staž? Uglavnom, krećem vam danas ovaj video koji će trajati jedno 2-3 dana s razlogom što idem na putovanje, road trip. Uglavnom, ajde ja da se spremam, ovdje sam odnala smo svoju šminku i sve, da se spremam dok pričam sa vama, jer početak ovog videa je jako bitan da vam sve lepo objasnim, a ne kao sinoć, da se zabagujem jedno 15 puta, jer ja večeras idem za Pariz, kao što vidite po naslovu ovog videa. Zašto idem za Pariz, to će biti prvo pitanje. Ja za Pariz idem sa školom. Uglavnom, pre par dana, da krenemo lepo pričicu. Pre par dana ja sam vidjela da moja škola organizuje career fair, što je kao za karijeru. Firme se okupe, dođu u našu školu i nude posao, praksu, učenje, svašta nešto đaka moje škole. Moja škola se zove Schema Business School i nalazi se na više mjesta, tj. Kampusi postoje 3 u Francuskoj, od kojih je jedan u Parizu, postoji u Americi, u Brazilu, u Africi i u Kini. I uglavnom, u utorak, znači 17. januara, se organizuje Career Fair u Parizu. Sad, ja nisam planirala da idem, jer sam bila u Parizu, drugo, to je dan pred mamin rođendan, nije mi se baš išlo, i onda sam provalila da Schema također organizuje besplatan transport autobusom učenika koji se nalaze u Sofiji, znači gdje ja idem, i u Lilu, koji je drugi grad u Francuskoj, na skroz drugoj strani. Tako da sam bila u fazonu, da li ne, da, odlučila sam da ne idem, i onda mi mama rekla, zašto si smotana, propustiš možda dobru poslovnu, profesionalnu priliku iz gluposti, tako da sam odlučila, ajde ići ću. I prijavila sam se, vidim da li ima još mjesto u autobusu, bilo je mjesta, tako da jedna drugarica iz mog odjeljenja i ja idemo zajedno autobusom i krećemo večeras. A da vam objasnim, planning katastrofalan. Uglavnom, čekajte da srknem ovu kaficu, da se još malo probudim. Znaš što mi je bilo toga kafe, ne znam kao razloga. Ja danas, ponedjeljak, imam časove od nešto kratko, od 1 do 3, fazon. I onda se vraćam kući da spakujem torbu jer mi uveče u 7, to jest autobus kreće u 7.30 sa mog kampusa, tako da ću da spakujem torbu. I šta mi treba u torbi? Napravila sam spisak koji ću sad vam kažem. Samo sekundar, razmišljamo. Ovdje je spisak šta treba da uradim, a ovdje je spisak šta treba ponesem. Ni ne vidite, uglavnom. Šta treba ponesem? Outfit za utorak, znači za taj career fair, nešto lijepo, onako, otmjeno, profesionalno. I za sredu, iz razloga što, kao sam rekla, krećemo večeras u 7, stižemo tamo ujutru oko 8 i nešto, imamo sobu gdje možemo da se presvučemo, sredimo i sve, ceo dan smo tamo na tom događaju i uveče posle opet u 7 krećemo nazad i stižemo oko 8.30 ujutru nazad ovdje u školu, a imam časove 9.45, tako da ne isplati mi se da idem kući. Poneću outfit i za taj sutradan, znači sredu, za školu. Treba mi veš, čarape, četkice za zubi, pasta, peškir i gel za tuširanje, jer ću morati tamo negdje da se istuširam, ali dobro, duže u mojoj školi ima kao u sklopu džima, u sklopu za sport, ono, kako se zove. Bože me sad čuje, džim, ukapirali se, ne mogu se setiti. Šminka, ovo za skidanje, micelarna voda i krema za lice, ona moja prs voda za kosu i krema za kosu, punjač od telefona, baterija za telefon, punjač od iPada i onaj adapter za ovu olovkicu, jer i ovo moram da ponesem. Hoću ponesem onu moju knjigu koju sam kupila, 101 esej koji će promijeniti način na koji razmišljate. Još nisam imala vremena da krenem da je čitam, apsolutno, tako da sad u busu će biti dobra prilika.
Bitna stvar, evo ovo je vaš kao gajda koji videte negde, bitna stvar da ponesete neke lekove. Fazno, ja ću poneti brufen, lek za glavu, jer kad me uhvati migrena, ništa osim brufena ne može mi pomogne, tako da to je bitno. Voda i nešto za grickanje i kamera da naravno snimam vlog. Također imam listu stvari koje treba da uradim danas, od kojih su neke da popravim svoj CV, što sam već odradila, i da napišem motivacijona pisma za svaku firmu koju želim da predam CV i iskažem želju za radom. Tako da, mislim da će biti jako zanimljivo, a sad idem da se spremim, da se našminkam, pa ću krenem da pišem ta pisma i onda idem u školu, pa kad se vratim pakujem u torbu ili možda spakujem torbu čak i pre nego što odem. Vidjet ću uglavnom kako stignem, ali moram da žurim, nemam vremena za gubljenje i snimam za događaj. Stavila sam ovako cute sve stvari koje treba da ponesem, da mogu da lepo slikam za story. Znači imamo tu moj iPad, moju šminku, jedan outfit, drugi outfit, možda i zamenim pantalone, vidjet ćemo kako mi se više svidi. Ova knjiga koju sam vam pričala, koju želim počitam, koja je ogromna, ima 14 stranica, ali jedva čekam, naočnik, punjač, kozmetika i torba u kojoj ću sada stavim. Uzela sam ovu Anđelinu, inače uvijek nosim ovu moju, ali je jako, jako stara i ne sviđa mi se više, mnogo je mala, ova je bolja. I također u to trebam da dodam vodu, grickalici, svašta nešto. A sad se oblačim i spremam za školu. I trebam da odaberem outfit u kojem ću da putem. Hello, malo pre sam stigla kući, upravo jela. Ja ovo sad krenula da pakujem torbu. Štampaju mi se CV-evi kao što čujete u pozadini. Stavljam sad neke stvari kao punjač i tako to. Moram da proverim sa spiska da li sam sve ponela i samo da završim pisma, motivacijona pisma i možemo da pođemo. Javljam se kad budem bila u busu, da ovaj vlog ne bude predugačak. Hello, this is Luis. Krenuli smo, ljudi, evo nas u busu, čekaj da snimamo. Tri autobusa su pošla i evo, sad smo krenuli, 7:30 je, javljam se usput. Konačna pauza! Znači, i čitala sam knjigu, i gledala film, i jela smo ovde sve živo i sve i svašta, i pauza. Ne znam da li svi trču u WC da nam prave gužvu, ili u ovom autobusu apsolutno niko nije jeo pa svi trče da kupe nešto da jedu. Pokušavam da jedem zdravo jer sam prvo pojela ceo čips koji sam ponela, a još kaže mami, sad će mi pola za nazad, tako da ću da uzmem ovaj čips od, kako se zove ovo? Cvekle. I neki sokić. Nazad smo u autobusu i gledam seriju. A sad je vreme. Iskinula sam upravo šminku. Sred autobusa. Čekaj da postavim kameru. I da probamo. Što se ovo prošlo? C'est comme avoir une telle disparate d'opinion dans un même territoire. Pour les mecs qui vont à New York, même qui vont au Texas, tu sais. T'as un mec qui va être plus jeune depuis des siècles, et t'as un mec qui va à New York. C'est bon. Je goûtais. Je sais pas comment ils vont pouvoir coexister. Attends, je te prie. Taste test. Ça va. Moi, ça va. Ti što mi se tjepa ne budu sjedi i šest uvijek prije. Dragi moj, nije nam dobro. Good morning! Coffee time! Stigli smo, ljudi, bukvalno je 6:52. Kafeterija puna nas koji smo putovali ovde, inače prazna, nema ništa jelo, svi čekaju red za kafu. I onda ne znamo šta radimo dalje. Valja će da nam daje negdje, da idemo da se okupamo, obučemo. Ali prvo da se probudimo. Čekajte da se ne vidi da se neko prosvlači. Ovo je naša prostorija. Da ostavimo stvari i da se prosvučemo. Cute. Skyroom se zove. Lepo. I evo, prosvukli smo se, ljudi, šminkamo se. Ready to get a job? Yes. I ja evo, stojim ovdje u redu u kafeteriji. Ima neki donut, brioši, ima iza samo vidite pao šokola. Nekako gluposti, užasno da uzem čips za doručak. Hello, Lizalu. Hi.
Hi. Vidite kako je lepo obučena. Je montre ton ensemble. I Chloé. Ça fait longtemps. Ovo je glavni amfiteatar u kampusu u Parizu. Oh, Louise! To je pa bi vidio moj vlog. Sad smo ostavljali CV-ove, pričale sa nekim firmama. A svi nude 6 mjeseci, tako da za sad ništa. A sad idemo da se slikamo, pošto došao je fotograf da slika kao profesionalne slike. Tako da idemo to da radimo. Pourquoi est-ce qu'il t'a dit qu'il faut davantage travailler Il m'a laissé chez Pourquoi Hermès Les produits et tout comme vous avez fait, donc parce que je lui ai parlé un peu. Plus de batterie. Ah, on a une chance de l'iser, les gens. Louis Vuitton, on va aller. Dragi moji ljudi, da vam se konačno javim. Današnji dan, znači šetali smo se i vratili se i dođe nam da umremo. Jer dan je generalno bio nepotrebno smo došle, apsolutno. Zato što svi nude 6 mjeseci rada, nama treba samo 4, to je maksimalno 4. Idealno 3, tako da nikakvih ponuda ovde za nas, plus svi poslovi smo logično ovde u Parizu, ja ne želim da radim ovde. Uzeli smo torbe, svi smo morali da ćemo vidjeti šta je ljudi. Čekamo da nas pokupe, da nam krenu. Je vais me montrer quelle heure. C'est pas 8. C'est la mieux, c'est mieux. Et mes sont stylés, je crois. Prépare ça, t'as. Oh, merci beaucoup. Puis à toi, René, je crois. Aliévo. Neko je došlo da nas spasi. Sad ću vi sučiti kako si se iznevjerila. Uglavnom, tu sam, evo je i Luiz. Vučemo torbetine. Idemo ga dušu. Ugasla mi se juče kamera. I... Ugasla mi se juče kamera. Čekaj, vidimo gde su ovi tuševi. Uglavnom, kamera mi se ugasila juče. I krenuli smo uveče sve. Ja sam htjela da umrem. Dobro, uzela smo svaka po 2 mjeseca da možemo lakše spavamo i okej smo spavali i stižemo jutros opet ranije u 6.30. I nikog u školi, škola je zatvorena. Čedimo se žalimo, znači. I onda smo čekale, pa evo, koliko, skoro sat vremena, 45 minuta, neko je otvorio. Išli smo na sva moguća vrata, zvonila se fuda, ništa. I sad nam je otvorio domar, ja mislim, to je žena. Ne znam kako se kaže žena, domar, domar. Sad ćemo idemo da se istuširamo i da preme zube i da se sredimo i onda imamo sadan čas. Sveže okupane i presvučene. Pogledajte nam stvari, znači moja torba, njena torba, njena torba. Sve smo da jedemo i kafe i kreće da bude dan i otvorili su školu i pustili ljude unutra. Izlazi sunce.